došli na preskonferenciju pred utakmicu 9. kola Superlige Srbije, u kojoj će utorak od 17 časova Radnički ugostiti Železničar iz Pančeva. Uz novu utakmicu biće besplatan za posetioce, a meč će vam najaviti šef stručnog štaba Nikola Trajković. Izvolite. Hvala. Dobar dan. Pre svega da vas pozdravim sve. Naravno, očekuje se jako zahtevna utakmica. Mislim da je jako bitno za nas da pokušamo da zadržimo taj pobednički niz što se tiče utakmica kući. Poslednje 2 utakmice kući smo dobili. Ono što je jako bitno da bi se to desilo i da bi mi sutra mogli posle utakmice svi zajedno da proslavimo, to je najbitnija stvar je da budemo energetski na našem nivou, da budemo energetski na nivou utakmice koje smo igrali protiv IMT-a i utakmice koje smo igrali protiv Radničkog iz Kragujevca, pa čak i neka naša prethodna gostovanja kojima nismo donosili bodove, ali mi se čini da smo energetski bili na nivou, a da nikako ne smemo da ponovimo utakmicu iz Surdulice, jer taj energetski nivo neće biti dovoljno da se sutra utakmica dobije. Mislim da je bolje ovako da vama dam reč, verovatno ćete imati više pitanja, nego da ja nešto sad dužim. Mi smo sjedili od petka malo, ako može malo šira analiza ove utakmice. Sve ono što je viđeno i što nije viđeno. Da, imao sam neke dileme pre utakmice i opet moram da uzmem na sebe te odluke i mislim da sam ja možda pogrešio u nekim procenama. Pre svega, dileme koje sam imao u glavi to je da li da igramo za neki igrače koji su možda imali manju minutažu i da energetski budemo na nekom većem nivou, ili da idemo za ekipu koja je dobila utakmicu, kada opet moram da kažem iskreno je bilo jako bitno da se utakmica protiv IMT-a dobije, kad je psihološki bila teška utakmica, oni su zaista bili na svom nivou, dali su svoj maksimum. Tako da imao sam te neke dileme i čini mi se da to prvo polovreme, pogotovo koje je energetski bilo slabo, moram da uzem na sebe, zato što da sam napravio neke 3-4 izmene, možda u samom startu utakmice bi sve izgledalo drugačije. Ovako mi se čini da smo to prvo polovreme bacili niz reku i da smo drugo ušli malo angažovanije, pogotovo kad smo napravili te neke izmene, da smo bili malo opasniji. Verujem čvrsto da smo drugo polovreme igrali kao prvo, da Radnik u drugom polovremenu ne bi izdržao, jer bi možda taj naš pritisak 90 minuta bio težak za njih da izdrže, pošto su oni relativno defanzivna ekipa koja se dosta branila i koja je svoju šansu tražila u tranziciji, da mislim da smo 90 minuta bili energetski kao makar drugo polovreme ili iznad toga da bi možda doneli sva 3 boda. I utakmice samo jedan gol, jesi to ispenala, da vas to brine? Da. A ja gledam ovako prvo šta je pozitivno. Znači, 3 utakmice, ako uzmemo i Radnički iz Kragujevca, nismo primili gol, ajde da to pokušamo prvo, i to sam pričao igračima danas, da moramo prvo u glavi svoje da imamo to, da jednostavno te neke stvari koje su pozitivne i dalje držimo pod kontrolom, a da naravno ofanzivno moramo da budemo mnogo ubojitiji. Mi smo stvarali šanse, ne protiv Radnika, moram da budem iskren, to je možda ta prilika Mesarovića i ona prilika glavom i Petrova u prvom poluvremenu i prilika glavom Ivelje, to nije bilo dovoljno, ali utakmicu protiv IMT-a mislim da smo imali šanse da rešimo ranije utakmicu. Ako gledamo i Javor utakmicu, mi smo pravili dosta šansi na toj utakmici, jednostavno realizacija nije bila na nivou. Tako da ključ utakmice je da defanzivno sutra budemo kao što smo bili prethodne 2 utakmice, a ja sam gotovo siguran da ćemo ofanzivno biti opasniji, napravit ću i neke verovatno rotacije, izmene u napadu i mislim da ćemo sa nekom novom energijom sutra biti ubojiti i postići golove. Otprilike kao i prethodnu utakmicu, Bakić ne može da prisustvuje utakmici, isto tako i sa Stojanovićem. Što se tiče ostalih igrača, manje više su svi spremni. Moram isto da napomenem da prethodnu utakmicu Rosić je igrao pod temperaturom i kao neko ko je njega video kako je izgledao, moram da pohvalim tog momka, mislim da je učinio sve što je bilo u njegove moći da se spremi za utakmicu, jer da ste ga videli noć pre utakmice, vjerojatno bi mislili da taj čovek sutra ne može ni da prošeta, kamoli da odradi jednu utakmicu, tako da to je isto jedan pokazatelj da igrači žele da daju svoj maksimum, da žele da se bore i za trenera, i za saigrače, i za klub, i to je neki pravi putokaz da Radnički krene ka onome što smo mi težili pre prvenstva, a to je da ne bude u borbi za opstanak, nego da bude u borbi za play-off. Nešto više o ekipi Železničara i oni se nalaze u donjem delu tabele, ekipa koja je sastavljena ipak od nekih
Da. Pa znam, kompletno smo ih analizirali i ako je bilo malo vremena, znamo otprilike kako će igrati, šta će igrati, znamo napred, pretpostavljam da ta napred 3 igrača koji će igrati, da neće puno tu rotirati. Pričali smo sa našim defanzivnim igračima šta možemo da očekujemo. Romanić, desna strana, uglavnom desna noga, na levoj strani desna noga, tako da kontragard, otvara se prostor iz Hajdina, ali sada da ne ulazim u te neke detalje, mi svakako svaku utakmicu skutiramo i prema tome pravimo neki plan, ali mogu da kažem da smo i ovu utakmicu, jako bilo manje vremena, spremili što se tiče tog taktičkog dela. Još jedno pitanje, 2 utakmice bez primljenog gola, čini se da se kockice polako sklapaju kada je odbrana priznala i čekaju se golovi Škrbića i Ivelja. Upravo to, ja sam razgovarao sa Iveljom vezano za tu temu. Bio je u 2-3 polušanse od kada je došao u Radnički. Treba mu gol, isto tako treba i Škrbiću gol. Ne mogu da kažem da neće, znači želja postoji, jednostavno mi svi zajedno, kao što moramo defanzivno da radimo da bi se gol odbranio, isto tako mi svi ofanzivno moramo da radimo, da dajemo dovoljno prostora tim našim igračima i dovoljno potrebljivih lopti da bi oni postigli golove. Jednostavno, ja ne gledam to sada kao jednog igrača ili dva, jednostavno mislim da ako mi budemo na našem nivou što se tiče ofanzivne igre, kao što smo bili protiv Radničkog iz Kragovca, doći će i golovi od naših napadača. I isto tako ako budemo na našem nivou defanzivno, kao što smo svi radili protiv IMT-a i protiv Radnika iz Surdulice, da se neće primiti gol. A to je neki, da kažem, početni osnov da se dođe do rezultata. Hvala, imate još pitanja? Ukoliko nemate, hvala na prisutu. Sutra od 17 časova.